studije na fakultet. Ona putuje. Ja kofer nosim mali, težak je, al pošto nje nije lično, ja i taj kofer volim. Selma, na ulasku u vozdi je dobre. Nešto nježno, nešto što izaziva pozor. A rekao sam o zdravo Selma, i molim te ne naginji se kroz prozor. Nešto što izaziva pozor. A rekao samo zdravo Selma, i molim te ne naginji se kroz prozor. Ne naginji se kroz prozor.